Brzo četanje mogu da vam pokažem jednu interesantnu situaciju. Dobijem od mog prijatelja 25.6.2021. godine na poklon knjigu i budem pozvan da budem na promociji te knjige. Knjiga inače ima 288 strana. I budem pozvan da budem na promociji govornik, da kažem koju reč o knjizi. Moj prijatelj Vlada, on je prijatelj iz detinjstva i znao da ću ja da pročitam knjigu koristit se tehnikama brzog čitanja. E sad, kad dobijete recimo takvu jedno štivo, to je prvi deo jednog romana koji ima 288 strana, oko 13 poglavlja plus intermeco, da kažem, nekoliko delova sa kratkim među poglavljima obaveštenog karaktera. Vi imate vrući krompir da izvučete što više detalja i da se setite svega, pogotovo kada treba da stvorite jednu sliku celine širokom auditorijumu. Tehnike brzog čitanja su pre svega tehnike efikasnog čitanja. Vi uz pomoć tih tehnika prvo izbegavate ono vraćanje unazad, koje je u stvari ključno za smanjenje vremena, odnosno za gubljenje vremena. Znači vi kada koriste tehniku brzog čitanja, vi dramatično brže čitate u smislu brzine, a razumevanje je mnogo veće. Na samom kursu brzog čitanja mi pokazujemo deci nekoliko tehnika za brzo čitanje, jednoredno, dvoredno, čak postoji troredno. I pokazujem nekoliko veština uzanog čitanja gde oni mogu da izvuku ključne elemente i koji su im jako važni za pamćenje. Znači, mnogo je bitnije da naučite samo brzo čitanje, jer na takav način vi povećavate razumevanje. Ja kad sam bio mlađi, ja sam mislio kad neko brzo čita, on ništa ne razume. Međutim, kasnije sam shvatio kad neko brzo čita, on ne treba sve da pamti tog trenutka. Znači, to je proces. Znači, učimo da samo čitanje je jedan od procesa u celom tom procesu učenja. Znači, vi prolazite kroz još nekoliko procesa, kroz proces razumevanja, kroz proces pamćenja i kroz proces skladištenja, da biste mogli nešto da upotrebite. A u narodu vlada neko mišljenje da kako čitate, odmah treba da pamtite. Vi na kursu dobijate kompletno tehnike kako da savladate bilo koju knjigu, znači koja ima više od 200-300 stranica. Tehniku brzog čitanja deca već savladavaju od petog razreda. Deca mogu da se uče tehnikama brzog čitanja već od petog razreda.